Pa ne znam, možda. Ako je baš volim, možda bi oprostio. Pa ne bih, naravno. Zbog? Pa ako te voli, ne bih te prevarila. Pa ne znam, stvarno. Mislim, po meni to nije u redu. Zaista. Ne bih oprostila, jer zašto bi bio sa mnom ako bi prevario? To su odmah neke riskine, nema potrebe za tim. Pa ne. Ne bih. Ne, smatram ako je prava ljubav da prevare neće biti. Ne. Ne bi, zašto da me prevari, ne bi to mogla da podnese. Mislim da ne bi. Zbog čega? A ne bi, jednostavno ne bi podnela. Pa dobro sad ovaj, mislim da nije ni vreme u ovim godinama sada, ali dobro opet ovaj, pa šta drugo, onda verovatno da bih ovaj i oprostio.